že měl rozu. Jako řekla, da je v pohodě. Kunem ti se da je to rekla. Da, gdje si to rekla? Rekla Urošu ja. Uroš zove nju. I ona meni ovako očima, koju ona lažu. Koju ona lažu? Ona meni očima pokazuje. Nisam tako rekla, Stađo, nisam njih u dvoje upoređivala. Nisam njih dvojicu, kaže. Nisam, kaže, njih dvojicu. Gdje su ima? Kaže, nisam njih dvojicu upoređivala. I ovako me i beče se u mene gleda. Ja kažem, mamu li ti... Podelite vas je. Rekao, mamu li ti, jebaš. Rekao, jel nisi mi to rekla za stolom? Ona ovako, a znaš ono oči kad lažeš? Znao, ti si beši ono... Bravo, bravo, bravo. Da, kaže, samo smo pričali, kaže, o grujnom odnosu. Pa kako bi ja znala da si ti rekla da je gruja bolje u seksu? Evo, pitaj Uroša Stanića, ako mi ne veruješ. Ja znam to. I ovaj degenerik kaže njoj, ovaj degenerik njoj kaže, ma znam da Slađana laže. Ma, jako majko. Što je bilo?